u nekom trenutku ta muzika će da pronađe pukotinu. Ja volim tu mantru da je muzika kao voda i da uvek nađe neki put da dođe do onoga kome je namenjena. Na sreću, dakle, ti onda odrasaš u tom društvu gde čuješ niko kao ja na radiju, vidiš neke čudne ljudi, neke čudne spotove na televiziji, ne stalno, jer da osvestimo, ako gledaš nedeljno popodne kod Saše Zalepugina, na primer, ti gledaš čitavu tu emisiju radujući se što će u nekom trenutku da bude pušten jedan spot. I to može tek na odjevnoj špici, tako da će oni titlovi sa ekipom da idu preko slike, ali okej, okay, i to je neka nagrada zbog koje se ti nalaziš ispred televizora. Možda i zbog te nedostupnosti svih silnih muzika sam ja dodatno bio veoma rešen da pronađem neke stvari, jer ajde osvestim, osim nekoliko albuma i to kasnih 80-ih, do nas je muzika stizala sa nekoliko meseci zakašnjenja ili godina. I to ti onda dodatno raspaljuje čežnju da tragaš za neke stvarima, tražiš neke šuštave presnimke, moliš neke starije komšije, da li možda neko ima, ja bih to jako volao da čujem. Sve to te definiše. Ja se sećam razgovora sa Ćaletom, jer smo imali taj običaj da popravljamo stvari. Mislim, onda popravlja, ja da mu dodajem i smetam i da pitam gomilu pitanja, ali to su bili najlepši trenuci, ono, kraj 80-ih, sve. I Ćale imao neverovatnu ljubav prema starim radioprijemnicima. Mm-hmm. Onim sa velikom staklenom pločom na kojoj je istrtano sve ono, jer je bilo jako komplikovano. Jasno. Znači, ti si na različitim talasnim dužinama, na različitim mestima, imao različite radiostanice i sve. I sećam se sad, ono, ne znam, on je kupio dedi mali neki tranzistor na baterije, jer u selu nije bilo struje i bilo je bitno da dedi ima radio na baterije da možda čuje vesti i sve ostalo. To je najvažnije bilo dedi. I sad taj mali tranzistor je imao, ono, ne znam, dva zvučnika i to sve, imao je malu onu skalicu, mm-hmm, i na njoj je samo FM. Jeste. Od 97 do 107,0 i to je to.